Danusa. Ubačuje tu i LeBron Jamesa koji se povredio u trećoj četvrtini nakon nezgodnog sudara sa Jokićem i počinje utakmica 111-109 vodi Denver. Da li može Los Angeles Lakersi da idu izvode tu loptu, daje loptu ka LeBron Jamesu, driba Jokića, možete i završila se utakmica, pogađa LeBron James, neočekivan sa pola terena, 112-111 i Los Angeles Lakers idu u Miami da se bore protiv Sacramento za trofej Ameriku, za trofej NBA, da? Šta radiš, čoveče? Ništa. Baci loptu. A daj, baci više! Stvarno, izvini, stvarno. Ma, aj samo čuti. Kakav krete, ne verujem. Hajde na Sony, idi po Sony. Ja ću peti da je LeBron James. Ova još uvijek. Idemo bre, 1-0, gdje si pošao? Idemo, ovo je faul, bravo sudija, faul. Tako je, 2-0, ajde, odi, možda se neš ti vratiti. Tako je, to, ajmo. Ćao društvo, čuo sam da je stigao novi NBA 2K20. Ja sam spreman za igru kao zapeta puška. Ćao Milane! Šta me lažeš? Vidi ga kakav je. Ko trlja se ovuda. Vrati, nemoj da si takav. Vidiš da nam fali još jedan čovjek da igramo stoni fudbal. Joj, Miko, kako će on da igra stoni fudbal kad ne može da stoji? Ma ide bre, igram ja protiv vas dvoje. I onako ćete da izgubite. Nemoj pojma. Ajde, fajno je samo jedan gol. Dobre, idemo! Tako je! Ajde, Ogi, možda nisi prejavno vratio da se vratiš. Tako je! Otresao sam prije. Hajmo da pređemo na Sony. Možda tu imate više šanse. Tako je bre, kakav gol! Bravo čoveče, bravo! Dadoše ti gol, daj meni! Ajde, 3-1 je dobro stano, možemo da ga pobedimo 72. minut. Joj, pločko! Dobro, barem imamo korner, ajde, izvedi ga. Skloni se čoveče, već da igramo Sony! Ti rođeni. Ostavi to prinakušu jedna. To nije tvoje. Došao si ovdje da nas pokradeš, a? Ne, ja samo hoću da se igram. Briga me čoveče, rekao sam da ostaviš, znači ostavi. Ali vratit ću sve svakako gde sam našla. Nema potrebe. Gdje ćeš? Da je nešto kaže da joj objasni nešto. Vratit ćeš se, bro, da sedi jedan. Nema potrebe. I onako niko neće da pipa to posle tebe. Ma druže, neka je šta nam fali. Vidiš da igramo s Sony, šta mi imamo uopšte s njom? Joj, Miko, aj prestani i ti više da pametuješ. Stalno ti glumiš čoveče nekog advokata. Smrti mi onda još treba da ih pustim da se igra sa nečim što ću ja posle da pipam. Šefika, stani! Konačno, hvala Bogu. Bože me, ovaj Mika stvarno nije normalan. Ej, Sjerin, hoćeš da idemo da radimo onaj domaći iz matematike, pa da se vraćamo ovde? Au, brate domaći. Ja sam skroz zaboravio na to. Moramo da uradimo. Hoću srca smara, majku, pa posle neću moći da vas perem u stolni fruku. Hajmo kod mene, moji su na poslu. Pa hajmo. Hajmo. Šefika, Ej, Milana, šta sediš pored tog prozora? ma evo čitam neke zanimljivosti. Jesi znala da je 2 i 5 jedini prosti brojevi koji se završavaju na 2 i 5? Wow, nisam imala pojma, ne stojim baš najbolje s tom matematikom. Možda ti patiš od diskalkulije? Diskalkulija. A šta ti to znači?
To znači da teže učiš računanje. Nego, odakle ideš? Vidi da si nešto stvorena. Ma bila sam u onoj igronici, pa je Sergej rekao da nisam poželjna tamo, pa sam onda otišla. Pa dobro. Nemoj se nervirati. Ćao, vidimo se neki drugi put. Ćao. Pokidao sam, sam sad uradim ovu matematiku. Jej društvo, jeste za to da gledamo neki film? Mi se ne družimo sa takvima kao što si ti. Nama ne trebaju nesposobni drugovi. Sergej, hajde požuri, čeka nas matematika. Hej, ako vam treba neka pomoć, ja volim matematiku. Siguran se da nam u tebe neće biti potrebno. I šta sjediš pored tog prozora? Udarit će te promenj. Pored kog više prozora? Pored ovog. Da! Jesi znala da je Mika izbacio novi TikTok? Stvarno? I novu sliku na Instagram. Oj, Sergej, ovo je preteško. Ajde, možeš si to, ajde. Samo pokušaj. Idemo na foticu. Ne može, teško je. Evo, ako ti hoćeš uraditi, ja ne znam. Sve ja moram. Da, evo. Daj da vidimo ovaj tekst. Možda je pogrešan. A ne mogu ja ovo sada radim sutra. Aha, ne možeš. Ne Okej, mogu. ajde da zovemo Miku. Ne, možda on zna. Šta on zna, bre? Ja znam matematiku bolje nego on. Ma Pred da. 2 petice sam dobio za redom. I 2 dvojke za redom. To nije upisano i nemoj da me Pa vređaš. nisu ni petice upisane. Nemoj da zvatim. Ja ga bi zovem. O, ko se to zaljubiš u Miku? Nisam zaljubljena. Koga nisi zaljubljena? Ma, ništa, nego mi pričamo nešto o matematici. Nego, desi, šta radiš? Ništa. Bio kući, učio, onda uradio domaći srpskog iz prirode i planiram da idemo u igronicu. Odlično, nego možeš li da dođeš kod Sergeja? Treba nam pomoć oko jednog zadatka. Meni ne treba. Još koliko puta treba ti kažem to. Dobro, doći ću. Ajde, čao. Jel neće doći? Doći ću. Nas. Što si ga zvala? Pa zato što ja ti ne znam ovaj zadatak. Ja znam, nego mi nije dan. Pa da, dobro, ti onda sutra dobije jedinicu, ja neću. Dobro, doviđenja. Da. Miko. Ruže, gdje si, šta ima, nisam te primetio. Ma evo, čitam neke zanimljivosti. Jesi znao da je 0 jedini broj koji ne može da se predstavi rimskim ciframa? Ma gle, to je prosto nevjerovatno. Moram sada da idem, da nešto radim. I zatvori taj prozor pored kog sediš. Ma koji je se? Gde li je više ovaj Mika? Otkud ću ja to znati? Evo ga. Uđi! Ćao društva, da vidimo kog zadatka vam treba pomoć. Meni ne treba. Dobro, Sergej. Ma Miko, ovaj zadatak je pretežak, možeš i ti da ga uradiš? Da vidim. Nema pojma, sam ti rekao. Najbolji matematičar u školi. Tek ga Ako sam čitam. bio drugi na balkanskom takmičenju, onda je neka fora, da tebe da nisam bila. Ovo jeste teško. Ček da pravim da postignem. Ajde mislim da je papir i olovku. Neće znati, idem. Vidiš da neće znati. Sad ćeš vidjeti. Sve kladno da neće znati. Ne. Pa normalno, zato što uvek si na njegovoj strani. Nisam. Šta to pričaš? Da je Stana zaljubljena u tebe. Aha. Bog. Da, upravo je. Aha. Mhm. Aha. A da nisi ti u šefiku? Aha, jesam. Si vidio? Jesi? Nisam. Jesi? Nisam. Jesi? Nisam. Jesi? Nisam. Jesi? Nisam. Ne znam o čemu je caka, kao da mi fali još podataka.
šta ćemo sad? Ljudi, onaj novi dečko Milan sjedi u hodniku pored nekog prozora i čita nešto o matematici. Sigurno on zna ovo. Kakav jadnik. Ko je sve ne čitao matematici? Mirko, možeš da ga pitaš za ovaj zadatak? Sad ću da vidim da li je još uvijek tu. Gde ćeš bre? Da ga zovnem. Ne dolazi u obzir, sedaj me dole. Ne pristajem na tako lica. Daj čoveče, iskuliraj malo, hoćemo da idemo u igranicu. Koji je tvoj problem? Zamisli kako će to da utiče na moj ugled kada neko sazna da se neki kod Trnko voza po mom lepom stanu. Sergej, stvarno više smaraš s tim. Koga imaš briga za tvoj ugled i kako će da izgleda tvoj stan? Jer pored nas jedina najmlađa osoba u ovoj zgradi je tvoja mama. Ako ti ne znaš niti stana ni ja, onda će možda on znati. Dobro, radite šta hoćete. Baš me briga. Samo još da završim ovaj zadatak. Moram da zauzmem moj LSB. On mi donosi sreću. Mada, sreća mi ni ne treba kad razvaljujem kako igram. Dobro da vidim da li je još uvijek tu. Stani. Ajoj, samo kad završi smo onaj domaći. Milan je stvarno genije. Joj, dobit ću peticu 100%. Bio lagan zadatak. Ajme, baci loptu u prostor, ajmo me. Baci, to. Ajmo da prikala. Ajde. Ajde. Sudija penal, bravo. Šutiraš ja? Aj ti. Zabrini. Tako je, bre. I to bre. Idemo bre, osvojili smo Ligu šampiona serije. Vidite šta ću sad uraditi. Jao, Šafika, ne ide ti baš najbolje ovaj pikada. Onako si mi slatka, bila bih šteta da izgubiš. Nego, danas poslano da nisam trebala onako da se ponašam. Htjela sam da te pitam i htjela da se družimo ti i ja malo. Pa znaš, zašto da ne? To bi bilo baš lepo. Ali prvo da ti pokažem kako se pravilno gađa pikadu. Takva devojčica, a da nema pravilno savijanje zloba u pikadu. Idi stani ti tu pored mete da vidiš kako ja savijam prst. Odakle ti je bolji pogled. Jej, jesi li dobro? Ma čoveče, šta radiš ti više? Preterao si. Joj, male su strelice, ne bole puno. Joj, vas dvoje, stvarno me smarate. A nije da te budemo stano. Joj, pogodio sam je strelicom koja liči na obod pčele. Šta je to kao nešto strašno? Ona hoće samo da ja budem kriv, a bukvalno nisam ništa uradio. Čoveče, Sergej, Stana i Mika su samo ljubomorni na tebe, pa ti to sad nabijaju. Ma bre, ti si najjači. Šta se opterećeš oko neke lažljivice? Njoj je u krvi da vara iz pletkari. Ma ja ću to sutra da rešim. Ajde optereću se, ajde igraj kante. Samo baci. Dobre, idemo. Hej vas dvoje, dobro jutro. Idemo li u školu? Idemo. Hej Niko, hoćeš li partiju FIFA? Ne mogu sad, Sergej, igramo stoni futbol. Stano, hoćeš li na pikadu? Izvini, Sergej, zauzeta sam. Mogu li ja samo da pikam stoni fudbal? Nema mesta za tebe, Sergej. A da nismo mi možda malo preterali? Da, upravo si. Da, možda da. Sergej, stani. Ako im se izviniš, primit ćemo te da igraš s nama. Stvarno? Da, stvarno. Izvini, neću se tako se ponašati. Izvini, Šafika, ja sam se samo malo šalio. Dobro, primim tvoje izvinjenje.